Gledam ja jutros, ljudi moji, neke vide na YouTube-u i nađem na video koji kaže požuri, uzmi 4 miliona robuxa besplatno. I ja rekao, šta je sada ovo, sestro Božija? I ljudi moji, ovaj video bukvalno nama govori kako da mi zaradimo robuxe besplatno. 4 miliona. Tako da, ljudi moji, ja ću danas da uradim baš što ovaj video kaže i da vidim da li ću uspjeti da zaradim makar jedan Robux. Evo, ne tražim 4 miliona, barem jedan da zaradim. Zato što obično ja nešto nemam mnogo sreće u ovakvim stvarima, ali vidjet ćemo, ne znam šta je. Ok, da vidimo, da li želiš besplatne Robuxe, onda pogledaj ovaj video i nemoj da zaboraviš da lajkuješ i subscribe-uješ se. E, tako je, like, subscribe i to je to, ovako. Znači, tražite igricu koju ja tražim. Ajde, šta tražiš? Donation game. Traži igricu don... A, okej. Okay. Znači, ljudi moji, zarađujemo robuxe preko igrice za donacije. Odlično, tu, pa to, o tome ja pričam, ja tu nikako nemam sreće. Znate ko meni jedino donira? Vi mi jedino donirate. Bukvalno, niko drugi, niko sad kao neko ko me ne zna pa kao mi donira. Niko bre... I sada idemo u please donate, a? Scrollujte dole, a ne idemo u please donate, a? Nego idemo u ovu igricu ovde. Donate game new. Aha. Okej, okay, mislio sam da idemo u please donate. Ali dobro. Znači ovako, donation game. Donation game i ne idemo u please donate, nego u donate game. Ova. Jel ova? Jeste ova. Ne znam zašto idemo u ovu. Iskreno. Možda zato što ima kao manje ljudi pa su veće šanse. Nemam pojma, ali uglavnom sada, ljudi moji, moramo da kao uzmemo ovaj... boot, vidite, ovo da uzmemo, i ovdje imam kao 5 robuxa, dobro, i sada kao zarađujemo, jel da? Mislim, jel da, vidite, zaradio 0 robuxa ovoj igrici, blago meni. Čekajte, vidimo dalje, šta dalje kažem. Ok, sada evo kako da napravite game pass, molim vas, pratite moje step. Znači ona hoće da mi zaradimo robuxe preko game passa. Dobro, znači postoje dve opcije, da zarađujete preko majci kao što ja zarađujem, a možete i preko game passa, tako da, ljudi moji... jeste da je bolja opcija Game Pass, zato što svako od vas ima igricu, tako da hajde, ljudi moji, ja ću da vam pokažem kako to da uradite, ne treba nam video zato što znam. Tako da, kako bi napravili, ljudi moji, Game Pass? Ako igrate na telefonima, morate da uđete u vaš internet browser i ulogujete se na vaš Roblox profil kao što sam ja to uradio. I sada, ljudi moji, pošto ste na telefonima, prvo što morate da uradite jeste da kliknete na ovo i kliknete request desktop website. To vam je u stvari, ljudi moji, kao da vam se... Roblox pretvori u verziju za kompjutere, čak i ako ste na telefonu. I sada, ljudi moji, trebate da idete na vaš profil, znači idete na vaš profil, ljudi moji, idete u vaše kreacije i imate vašu igricu. Znači svako od vas ima igricu, znači ova igrica koju je Roblox vama stavio čim ste napravili profil. Idete, ljudi moji, na prodavnicu i ovdje piše Add Pass. Trebate da kliknete, ljudi moji, na to i da nekom je komplikovano da napravi Game Pass, u stvari i jako je lako. Sve, ljudi moji, što trebate da uradite jeste da stavite sliku vaše Game Passa. Naravno, budite pažljivi, slika mora da bude normalna, znači ne možete staviti bilo šta, zato što vam Roblox neće to prihvatiti, a možete posle biti banovani. Tako da sada, ljudi moji, ajde da nađemo neku sliku iz galerije koja izgleda normalno. Ljudi moji, imam sliku Pajmen, mislim da će ovo da prihvate. Znači, evo, stavimo sliku Pajmen i sad ovdje imate kao name Game Pass. Znači, možete nazvati kako god hoćete Game Pass, na primjer, hello. Znači, napišete hello, kliknete na preview i bukvalno, ljudi moji, to je to. I sada kliknete samo na verify upload i morate da sačekate da se to, ljudi moji, verifikuje. Stvari, ne morate, samo treba slika da se sačeka. I sada, ljudi moji, idete na ovu ovdje ikonicu i kliknete na configure, znači kao konfiguracija, bla bla bla. Znači sada morate da sačekate sliku, dobro, idete ovdje gdje piše general, idete na sales i sada, ljudi moji, znači da vidimo koliko je ona stavila da košta Game Pass za... za video. Znači ovako, ona je stavila, izaberi bilo koju cenu, ali ona je stavila, na primjer, 20 i ona od 20 Robuxa dobija 14, zato što, kao što vidite, Roblox također uzima procenat. Što znači, ljudi moji, ja vam preporučujem da uzmete manje cene, znači, na primjer, 20, maksimalno 50, ali 50 je jako... Znate, nije baš tako lako da... Znate, nije baš tako lako uhvatiti nekoga, ali, na primjer, 20 Robuxa je skroz okej, okay. Znači, oni plaćaju 20 Robuxa,
Ali vi od 20 robuxa dobijate 14 robuxa. Znači, ako stavite, na primjer, 50 robuxa, vi dobijate 35 robuxa, a ne 50. Ako stavite 500 robuxa, vi dobijate 350. Ali, ljudi moji, što je veća cena, to su teže je naći osobu koja će vam donirati 500 robuxa. Znači, to je osoba koja mora da potroši 500 svojih robuxa da vi dobijete 350. Tako da ja vam, ljudi moji, preporučujem da to budu manje cene, 20, maksimalno 50. I samo trebate, ljudi moji, da sačuvate. I u prevodu to je to. Vi ste napravili Game Pass, ljudi moji. E sada, ljudi moji, ovaj video se završava tako što je ona napravila Game Pass i to je to. I kaže, uživaju svojim robuxima i to je to. Ali, ljudi moji, nije objasnila da vi sada trebate da nađete ljude koji će vam donirati. Tako da, hajde, ljudi moji, sada da vidimo da li će mi neko donirati u ovoj igrici koja je preporučena. Hajde, vidimo. Mislim, ko će ga znati? Ono, ajde, ovako, prvo da uzmemo boot. Čekaj, evo. Evo ovde. I da vidimo da li mi se... Evo, vidite, pojavio mi se onaj Game Pass za 20 robuxa. I sada, ljudi moji, mi samo trebamo ovde da čekamo, možda napišete i tekst, ljudi moji, ako želite, mada ja ne znam kako da napišem tekst, ali možete, na primjer, da kažete thank you for donation, to je kao fino, kao hvala ti puno za donaciju, tako da, hajde, ljudi moji, da vidimo da li će mi, hoćeš ti da mi doniraš, ajde, zdravo, vidi kako imam, vidi kako, znači, bukvalno 5, vidi ode. Pa, brate, to nema smisla. Kako oni očekuju da mi zaradimo ako bukvalno niko neće da donira, mislim, razumete? Kako mogu da dobijem Robux ako niko neće da mi donira u prokletoj igrici za donacije? Zar ne? Da vidimo da li ćemo, ljudi moji, dobiti donacije. Znači, bukvalno, ovo je, ljudi moji, sada samo igra čekanja u stvari. Znači, što više provodite vremena u igrici, to su veće šanse da vam neko donira. Jel te, ali je jako teško naći osobu koja će vam donirati tako lako. To je problem, bukvalno. Evo, oh my god, please, ajde, bra... Vidite, to nije tako lako kako izgleda, brate, nije lako. Kako onaj video misli da zaradim 4 miliona robuxa? Po ovome ne mogu da zaradim ni 5, brate, kamoli... koliko je rekla, 4 miliona. Ma sigurno ću raditi 4 miliona, bukvalno. Vidite, imam varjaču, ljudi moji. Svako ko mi ne donira, dobit će varjaču u glavu. Pa ćemo da vidimo ako reći da mi donira. Ajde, usudite se da mi ne donirate. Bukvalno gotovo. Glava vam ode sa varjačom, verujte mi. Vidite, niko ništa, bre, vidi. Znate šta, idemo da izađemo iz igrice i... Idemo iz početka. Znači, nema smisla, nikad neću dobiti ništa. Čekajte, ajde idemo negdje da ima više ljudi. Čekaj. Evo, vidi ovdje koliko ljudi ima. Ajde, idemo ovdje, ajde. AFK, gol, 5K. Zaradila 2. Kako zarađuju toliko robuxa? Ne razumem. Šta da napišem, brate? Zašto mi baguje ovaj tekst, ljudi moji? Ne mogu normalno da napišem ništa. Pogledajte, vidi. Oh my god. Ok. Gol... 2K, gol 2K, vidite, ne mogu ništa da napišem. Eto, meni bago igrice, ne mogu, ljudi moji, ništa da napišem. Ajde, idemo u please donate, ma daj, molim te. Imam 23 gifta, tako da, kao što vidite, ovo ste mi sve vi donirali, ljudi moji, kao što vidite, Ivo, Eldo, Ika, Iki, Jan, Maka, Jan, Zak, Nikola, Stacy, I'm Santa, Noteos, Ich bin blablabla, Marija, nešto radi, Luka, Kila, eto, zaradio sam, ljudi moji, robuxe, ne znam tačno koliko su mi donirali, nisam gledao, ali eto, zaradio sam, ljudi moji, robuxe preko toga. Neću da uključim to da se vi priključujete, zato što znam da ćete mi vi donirati, a poenta da vidimo da li će neko ko me ne zna da mi donira, ali kao što vidim, neće. Ovo je mnogo teško, ljudi moji, verujte mi, znači, ovo nema smisla. Ako ja zaradim jedan robux u ovom videu, svaka mi čast. Niko neće ništa da mi donira, ljudi moji, nego moram sam sebi, ljudi moji, da doniram, što je najgore od svega. Tako da, ljudi moji, idemo u grupe, znači, to je to, ovo je, ljudi moji, najlakši način. Ove donacije, brate, znači, tu me skemovala, kaže, 4 miliona robuxa, baš da zaradim 4 miliona robuxa na ovakav način, odmah, evo. Znači, to je ova majica, Christmas fluff, idemo, samo da ja ovo nemam. E, dobro je, evo, nemam. Kupimo za 400, ljudi moji, robuxa i gotovo. Eto ga. Upravo sam sebi dao 400 robuxa, ljudi moji. Tako da, ljudi moji, ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte.
Pišite mi u komentarima da li ste možda probali moju metodu koja se nalazi u ovom videu. To je iskreno po meni najbolja metoda, ali dobro. To je bilo to za ovaj video. Vidimo se u sljedećem. Ćao!